I dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu. Sa mnom će snimati moja dva druga i predstavite se. Ja sam Aca. I ja sam Mile. Da počnemo. Čekaj, jebem ti, na softveru mi. Alo, ideš da namjestam nešto. Šta igraš? Huntera igram, šta ću igrati? Ček samo da namjestim grafiku. Veliko youtuber. Naravno. Evo sad ću ja. Samo da namjestim, treba sam grafik, evo. Ja sam što je ovo. Jebem ti, ovo će biti teško, znaš kako mi grafika zapuca. Mile, A? smrdi. Aco, skini drivera za svoju grafičku pa onda igraj. Jebi ga. Čujemo te slabo. Pa snimaj ti slabo. Ne čujemo te. Ne. Čuješ. Alo, Aco. Koji kjaci. Šta je, Veljko, gubiš, a? Sad ću ja da derem. A, što lažeš? Opet. Veljko gamer. Sad ću ti se jebati. Vidim ti u očima da si kriminalac. Veliko kriminalac. Kriminalac. Veliko radi sa Konstantinom. Opa, rokno me. Dobro si. Veljko, koje su ti specifikacije kompjutera? Čekaj. A? Koje su ti specifikacije kompjutera? Ne pojma. Kako nemaš pojma, rekao si mi da imaš 2 megabajta rama. Pa da, to. To sam samo pogledao. Koliko imaš reče? 2 megabajta? Da. Jer ti igraš bili? Da. 2 megabajta rama, Aco. Ja imam brati isti 2 megabajta. Veliko da si krenuo vrati. No, brate. Koliko sam te puta ubio? 4. Dobro. Treba to zarat, treba to jebati. Gdje ćeš ti proti mene? Imam sad drivere za grafičku da vam instaliram CS. Veljko? Dobiješ ti neke pare preko ovoga? Dobiješ milione? Ne. Radiš Ne. iz ljubavi, ja? Kako ne? Ja to igram iz zabave. Kako iz zabave, pa vidi koliko imaš subscribera, brate. 2 je. 2. To ti 20 dinara. Ozbiljno ti kažem, odeš u banku, otvori svoj račun i podigneš. Vidim, jebem ti, izašao mi kantera. Veljko? Tebe se slušam. Jesi mi rakao? Veljko, Moj. aj sutra sa mnom i Acom da igraš CS, kad budem ja otišao u igronicu. A? Aj. Oko 2. Može. Alo. Alo, Alo. Jebem ti. Izašao mi iz kantera. Jebi ga. Veljko, moraš da završiš epizodu ovdje. Završimo? Da, odjavi se. aj zdrav. Kanteri su. Pozdrav.